dobrodošli u moj prvi video na ovom kanalu. Danas ćemo ja i moj drug Luki pimpovati i takmičiti se ko će više ispimpovati. Možemo da krenemo, ajde. Može bolje u klip? Ne. Otaj! Koliko je? A? Ja nisam broj. Nekih 20. Nešto. Što 20? Ne, koliko je tuk? 37. Nije, 67. Ajde, 67. Šta? Inače, i... mogu 70 i špipom. Možete tako da... Možete penalti tamo onda ko će to. I da ljudi, ako niste subscriberi... Posjetite moj kanal Duki Games odvojeno TV. I moj. Duki Games odvojeno TV, a ovaj tu je Miloš Razmak RRO. Hoću ja mat. I lajkujte im klipove, ostavite lajk obavezno. I meni dole u komentarima napišite da li ste to uradili. Kako ti mogu da pomažim? A sad radimo neka freestyle trikova. Okej. Tu li ne, na terenu, ja da ga sam freestyle od pičke na kanalu sve. Ajde. Može? Nikak, nikak. Prvi pokušaj nije uspeo. Nije uspeo. Ne, ne. Ne, ne. Ajde. I bez ti ja ću sad da te vidim. Malo ja TV ljudi, ali nema veze. Inače, pišite dole u komentarima što želite da vidite na mom kanalu. Da je futbolsko. Ti si peder. I Duki ponovno pokušava se na mene. To je kao neki mini slep. Što vi dobrojate, inače... Inače ne znam. Da, ali zapratite i Džotu, naravno. Link u kanalu. Ko ne prati Džotu, može slobodno da odeš ovog kanala. Link u opisu. Link, tako je. Može sad... I moj link u opisu. E, to već neću. Može sad, moj slep. Pokažem. Ajde, pusti Badi da pimpuje. To je moj mačak inače. Da, to je njegov mačak, tako da. Ajde, pusti ga da pimpuje. Ovo je moj mačak. Miloše, možeš da staviš pauzu? Stajko, možeš da staviš pauzu da odemo na igrališće? Jedan. I ćao, vidimo se na igrališće.